Od 21. do 27. avgusta ove godine Nišlije će ponovo na Tvrđavi moći da gledaju filmove, ali i glumce u okviru filmskih susreta niških. Koje ćemo filmove ove godine gledati, šta je sve planirano za tu nedelju avgustovsku, filmsku, glumačku u Nišu. O tome pričamo u nastavku. Tim povodom moj gost Dejan Dabić. On je urednik filmskog programa NKC-a, ali i selektor festivala. Dejane, dobar dan. Dobar dan. Lepo vam je u ovom novom ambijentu, sviđa mi se. Pa baš mi je drago što vam se sviđa i mi smo nekako baš smo zadovoljni što smo ovde i što sve ovako... Da, sad ovo liči već na ozbiljnu televiziju. Pa dobro, i mi smo onako, ličimo na ozbiljnu televiziju, ili da? Dejane, evo, čujemo se poslednjih koliko? Nedelju dana otprilike, dogovaramo gostovanje vezano za filmske susrete, selekciona komisija konačno završila posao. Pa da, bilo je nekih tu nedoumica i tako dalje, ali da ne počnemo s tim. Nego sa lepšim stvarima, tako je, pričat ćemo i o tome. Prvo šta je na meniju. Ali da vidimo šta ćemo mi ovog avgusta da gledamo na Niški. Pa imat ćemo dobar program, samo moram pre toga da kažem da mi još uvek nemamo, dakle, odluku kriznog štaba i gradskog štaba za vanredne situacije koliko će ljudi moći da bude na Tvrđavi. Znači, mi pretpostavljamo da Tvrđava više nije upitna i da ćemo se posle 2 godine, pošto prošle godine smo bili u bioskopu, da ćemo se vratiti na Tvrđavu, na letnju pozornicu. Ja sve vremena javljam računam. Ne, naravno, ali koliko će biti gledalaca, da li će biti kapacitet pun od 2500 i nešto gledalaca, ili će biti pola od toga, ili će biti 2/3, ili će biti nešto, to mi ne znamo u ovom trenutku. A bez toga ne možemo da znamo ni koliko ćemo karata da stavimo u opticaj i mnogo toga je, kad je reč o epidemiološkoj situaciji, nejasno, dok ne budemo imali odluku od strane nadležnih organa, mi ne možemo tačno to da znamo. Ono što u ovom trenutku znamo je repertoar i to je opet nešto. Kako nije, to čini mi se nekako i najvažnije. Ovih par nedelja smo tu neke stvari pregovarali, nešto smo uspeli, nešto nismo, kasnije ćemo se pozabaviti time. Dakle, ono što je izvesno da festival otvara 21. avgusta film Toma, Dragana Bjelogrlića i kao koreditelj je Zoran Lisinac, film koji govori o Tomi Zdravkoviću, legendarnom pevaču, kantautoru, kompozitoru, čoveku koji je obeležio jedno vreme. Milan Marić igra tu ulogu, zaista veoma dobra uloga. Sad ne govorim ja o tome kakva je šminka, maska i to. Čovek je zaista veoma ozbiljno ušao u lik Tome Zdravkovića. Silvanu igra Tamara Dragičević, tu su još drugi jako dobri glumci. I poznati glumci, tako je. Petar Benčina, tu je u ulozi doktora, Andrija Kuzmanović igra menadžera, jako dobro. Paulina Manov u jednoj sjajnoj epizodi igra doktorovu ženu. Dakle, jedna jako dobra glumačka podela i smatramo da je to jako dobar način da pretpostavljam da je produkcija fantastična, s obzirom na to da je Bjelogrlić radio. Kako da ne, i to je ozbiljno napravljeno i sa reminiscencijama, pošto ide u dva neka nivoa. Jedan nivo dramaturški je vezan za trenutak kad se dijagnostifikuje Tomi ta bolest i taj odnos sa doktorom i tako dalje. To je taj divni lik Petra Benčine. A drugi deo je vezan za njegovo odrastanje i sećanje na Pečenjevce i na sve ono što je prethodilo njegovoj karijeri. Tako da na jedan onako dosta moderan način je napravljen taj film i verujem da će on biti potencijalni hit i zanimljiv ljudima širom regiona. Evo, on će imati svetsku premijeru u Sarajevu 20. a odmah dan nakon toga i srpsku premijeru na otvaranju Festivala glumačkih ostvarenja. Od drugih filmova koji su možda, da kažemo, noviji i nisu toliko poznati našim ljubiteljima filma, ajde da recimo pomenemo film Pucnji u Marseju. To je film koji sada, ovih dana, ima svetsku premijeru Herceg Novom, imaće srpsku premijeru na našem festivalu. Film Gordana Matića sa Tikom Stanićem, Vladimirom Andrićem, Svetozarom Cvetkovićem, Gordanom Kičićem, znači jedna jako dobra podela, govori o suđenju ubicama kralja Aleksandra, znači jedna sudska drama, potpuno jedna nova vizura te priče i jedan mali čas istorije, dosta dobro i zanimljivo režirano s obzirom na to da se veći deo čitave te priče dešava u interijeru sa dobrim glumačkim kreacijama i taj film će se lepo nasloniti na priču, pošto ćemo imati
u okviru festivala i film Aleksandar od Jugoslavije na osnovu serije koja je išla. Serija Zdravka Šotre sa Ljubom Bulajićem i Petrom Strugarom. Znači, čak i taj film će, ja mislim, biti premijerno prikazan, neće nigde biti od tih delova serije. Tako da će se ta dva filma fino, dakle, uklopiti kao mali časovi istorije. Imaćemo film Nečista krv, koji zapravo jeste baziran na prozi Bore Stankovića, ali je to zanimljivo jedan scenariju Voje Nanovića koji je napisan pre više decenija i ali u današnjem vremenu, tako? Koji je realizovan, ali znači Voja Nanović, naš, da kažemo, klasik srpskog i jugoslovenskog filma, to nije uspeo da snimi i sada Milutin Petrović i čitava ta producentska ekipa je to ostvarila. Bjelogrlić igra glavnu ulogu, tako da taj film smo planirali da bude odmah nakon, dakle, 22. dok je Dragan Bjelogrlić tu u Nišu, da bude odmah na programu drugog dana festivala. Tu su od ostalih filmova, da, moram da pomenem premijerno Ne igra i na Engleze. Mi smo još prošle godine pregovarali sa njima, ali oni nisu uspeli da stignu da završe kolor korekciju, jer i prošle godine su nam nudili za festival. Ove godine će biti premijerno. To je filmska ekranizacija kultne pozorišne predstave, koja je, znači, u Beogradskom dramskom pozorištu imala zaista mnogo izvođenja. Vladimir Đurđević je pisac, a reditelj ove ekranizacije filmske, da je ne pomešamo sa televizijskom ekranizacijom koja je pre nekoliko godina rađena na RTS-u. Reditelj je Slobodan Pešić, a podela je ona koja je zapravo i postojala i u samoj pozorišnoj predstavi. Dakle, Marko Živić, Danijel Sič, to su, dakle, glavni junaci. Onda, koga bih još mogao da pomenem, od ovih filmova koji će još biti na programu, to su sve filmovi koji su prošli bioskope, ali neki od njih možda se i nisu nešto mnogo dugo zadržali nakon festa. Živ čovek, recimo Olega Novkovića sa Đuričkom, ili recimo film Oaza Ivana Ikića koji je dobio nagradu za najbolji film u takmičarskom programu na festu koji je bio prošle godine u Veneciji i koji je jedna vrsta eksperimenta, jer tri glavna junaka su zapravo osobe sa posebnim potrebama. Jedna snažna i ne samo ljubavna priča o odrastanju, o prijateljstvu, o ljubavi. Dakle, taj film Oaza je na mnogim festivalima dobio nagrade. Od drugih filmova Dobro lihvar, koji je prošao bioskope, on je dobio nagradu na festu za najbolji domaći film, nagradu koju dodeljuje Politika, koja nosi naziv Milutin Čolić. Ne znam, Jedini izlaz koji smo već imali prilike da gledamo i kao film, premijerno, i kao televizijsku seriju sa Anđelkom Prpić u jednoj malo drugačijoj ulozi na koju smo navikli da je gledamo. Vikend s Ćaletom koji je već prošao bioskope i imamo jedan film iz Crne Gore u kojem igraju Pera Božović, Mladen Nelević i tako dalje, Dohvati nebo, jedna socijalna drama, ali sa tim, dakle, elementima oniričkim, jedan onako zanimljiv film. Tako da, eto, za svakog ima po nešto, ima i premijera i, dakle, novih filmova. Nadam se da će biti i dosta glumaca. Mi smo se potrudili da, eto, imamo i te glumce koji će na neki način pratiti filmove. Osmislili smo... Ja nekako znam, kad Bjelogrlić radi film, njegovi svi glumci dođu. Pa dobro, ovo će biti posebno, prvo zato što je otvaranje, drugo to će biti i premijera i to je i poseban... Ali inače je to njegov manir, ili tako? Pa jeste. Pa znamo i za Montevideo da su dolazili, i za Senke nad Balkanom 1 i 2 isto je tako bilo. Uvek dođe najmanje 10-ak glumaca, što zaista podigne jedan nivo. Mi smo se potrudili da kroz prateći program imaćemo ove godine uz program Kino Region i TV Region, gde ćemo prikazivati televizijske serije, po neku epizodu televizijskih serija iz Srbije i regiona, tako da će i tu biti izvestan broj glumaca, tako da bi trebalo da bude to više nego solidno, mada smo svesni činjenice da su sad i ove COVID okolnosti, drugo, dosta se i snima, i serija i filmova,
i treba uklopiti sve to. Nije baš to jednostavno. Zato neko dođe, na primjer, da se pokloni nakon filma, a onda, na primjer, ako dobije nagradu, ne može da dođe za nagradu, zato što je već ugovorio, na primjer, nešto. Pa da, ali hoću da kažem da ne može, na primjer, neko da bude sve vreme, pošto jednostavno snima. Njima je prioritet da budu na setu, ali ćemo ipak ove glavne glumce imati makar nekoliko dana u Nišu kad su u pitanju ovi filmovi. Recimo za jedini izlaz imamo tu i glumci iz regiona i tako dalje i nadamo se da će i oni doći. Janko Popović-Volarić, Nikola Ristanovski i tako dalje, ovi glumci iz Crne Gore. Tako da, otprilike, ovaj festival bude ono što smo zapravo želeli od pre nekoliko godina, da on bude pre svega festival srpskog glumca, ali i festival filmova na jeziku kojem nisu potrebni prevodioci. Pa dobro, to već smo imali, ili tako, pre... Jeste, pa već to izvestan broj godina nekoliko godina tako funkcioniše. Srđan Savić nam je bio ovde pre, znaš, pre 2-3 nedelje i on tada je kazao 23 čak filma su stigla. Pa jeste, umeđu vremenu je bila povučena jedna prijava. To je jedan film koji je istovremeno i serija, ali eto, znači preko 20 prijava je bilo koji su bili tu u opticaju. Dobro, sad neki od njih nisu ispunjavali uslove jer su bili hibridne forme, nisu bili samo igrani, ali vladalo je interesovanje. Kažu da je veliko interesovanje ove godine bilo. Verovatno smo se svi uželeli i ljudi iz glumačkog sveta su se uželeli i festivala i filmova i publike i svega. Pa dobro, i ovaj festival ipak znači nešto u svetlu ovih domaćih festivala. Mi u Nišu nismo baš uvek svesni značaja ovog festivala. Jednostavno, treba da dođe neko sa strane da nam kaže da ovo što kod nas može da doživi, da teško može da doživi u Sarajevu ili Puli. Naravno, ne kažem ja da je Niški festival bolji od Sarajevskog ili Pulskog, ali ima neke elemente glamura koji možda tamo nisu tako vidljivi. Evo, bio je jedan ozbiljan producent iz Hrvatske koji je rekao sa 1/4 pulskog proračuna, odnosno budžeta, vi pravite bolje otvaranje. Dakle, to je ozbiljan hrvatski producent koji na taj način, on kaže, nisam rekao da je vaš festival bolji od pulskog, ali otvaranje bolje. Jer je video Crveni tepih, video gomilu glumačkih zvezda, Vatromet, muško-scenski program, dobro otvaranje, projekciju. I čovjek je bio fasciniran. Opet drugi ljudi iz Bosne i Hercegovine koji su došli, oni gledaju, a do tada je za njih Sarajevo, regionalni brend i tako dalje. Oni se odlično reklamiraju, dovode sjajne goste. Naravno da ne možemo da se upoređujemo sa njima, ali kad su oni došli na Tvrđavu pa videli... Drugačiji festival. Kad su videli 3000 ljudi, kad su videli atmosferu, oni su, ja mislim, doživjeli civilizacijski šok. Tako da treba da dođu ljudi sa strane, da ne pričamo o ovim Amerikancima koji su bili, David Thornton i Ken Foree. Znači, kad kažu kao nekadašnji grčki amfiteatri. Ne, nama je to sve, filmski susreti u redu, nije to kao nekad. Ja sve ljude pitam, a šta je kao nekad? Ja nisam čula da tako pričaju. Pa pričaju tako. Ja nisam čula. Pa pričaju, pogotovo u ovim nekim komentarima anonimnim na društvenim mrežama i tako dalje. Dobro, to su oni dežurni hejteri koje ja nekako ne uzimam za ozbiljno. A samo treba da se sete da smo se mi od 2013. i digitalizovali, da je slika perfektna, da je ovo... I to on fantastičan poslednjih godina, tako da je i glumci vole festival, ne samo glumci, nego i evo koliko interesovanje vladalo 20 i kusur filmova prijavljeno za Niški festival, tako da je to odlično. Ako neko ne bude mogao da dođe, to je samo zato što u tom trenutku snima ili je već nešto drugo planirao, jer su tu zakazane i neke pozorišne predstave i tako dalje. Ali, s druge strane, kogod bude mogao, doći će makar na jedan dan. Dobro. Ima onih koji neće da dođu zato što su malo ljuti, ili tako, na nas? Pa imamo dva otkazivanja koja, mislim, zbog kojih meni nije drago, moram da kažem, jer smo mi želeli da imamo sve filmove. I, znači, maksimalno smo se, da kažem, diplomatski ponašali i fair da imamo sve te filmove. Prvi od filmova na koji verovatno ti aludiraš je Južni vetar 2 Ubrzanje. Oni su, do duše, moram da kažem, od početka u prijavi svojoj napisali da ih interesuje isključivo otvaranje. Mi smo njima ponudili da budu drugi film na otvaranju posle tome. Jer je po svim, dakle, pokazateljima i razgovarali smo sa mnogim ljudima, logično da taj film koji ima malo slobodniji rečnik, govori o kriminalu i koji, dakle, je drugačiji film, da je logično da ide kasnije,
da Toma ide kao biografski film pre toga i to bi bilo nikad jače otvaranje na niškim filmskim susretima. Zašto to njima nije odgovaralo? To je pitanje za njih. Drugo, nudili smo im da napravimo izuzetak, da budu na zatvaranju pre dodele nagrada. Znači, to nikad nismo uradili. Nudili smo i to. Nudili smo i neku varijantu da izaberu bilo koji termin. Oni su se vezali samo za to, da budu prvi na otvaranju, a evo sada čujem da će u Vrnjačkoj banji biti prikazani kao drugi film na otvaranju, 13. iza filma Nečista krv. Znači, u Vrnjačkoj banji mogu da budu drugi, a u Nišu ne mogu da budu drugi. I onda smo sad mi krivi. Pa ne bih rekao. Što se tiče filma Nebesa, oni su se prijavili čak i sa nekim danom zakašnjenja, ali nama je važno prvo Srđan Dragović, veliki autor, film je u Lokarnu, svetska premijera i mi smo se unapred radovali i tom filmu, iako ima više hrvatskih nego srpskih glumaca, ali odličan film. Ali producentkinja nam se obratila pre nekoliko dana u pisanom obliku da ne može da film prikaže u Nišu, a saznao sam i u Vrnjačkoj banji, zato što im je distributer pomerio za mesec dana početak bioskopske distribucije i njima ništa ne znači da krenu ranije sa ovim filmom i oni povlače ovaj film, dakle, iz Vrnjačke banje i Niša i preporučuju se za iduću godinu. Sve bi to bilo u redu da taj film neće biti prikazan i na Dunav Film Festu u Smederevu, gde će zatvoriti festival. Znači, u Smederevu može, u Vrnjačkoj banji i Nišu ne može. Sad, objasnite vi meni o čemu se to radi. Tako da ta dva filma, nažalost, neće biti u programu, ali mi imamo dovoljno kvalitetan program. Pa i setite se 2018. godine, da li je to bila 2018. Kad je Glogovac zadnji put dobio Grand Prix, tad je trebalo da bude Kusturičin film, pa Kusturičnog filma nije bilo, ali su tu bili i Nikola Kojo i Glogovac i Vojin Četković i ne znam ko je tu sve bio i niko nije ni pitao šta nedostaje, nego jednostavno da li je ovo dobro rešenje koje smo mi napravili, možemo o tome da pričamo tek kad se festival završi. I onda mogu da kažu pogrešili ste ili niste pogrešili. Sad u ovoj fazi ovaj program sasvim dobro stoji. Pa ne, ja nekako računam ko je došao, dobrodošao. Mislim, zaista sada, i ta ucenjivanja nisu fer i nisu u redu, ali dobro, ja nekada u jugoslovenskoj kinematografiji nije bilo ucenjivanja. Ko je izabran, on je jedva čekao da dođe. Znalo se da će u Puli, na festivalu jugoslovenskog igranog filma, 3. nedelje u julu biti premijera, a onda nakon toga kreću festivali u to vreme, dakle od 87. je počeo Herceg Novi, ali znalo se da se prvo ide u Vrnjačku banju, sredinom avgusta na festival filmskog scenarija, a onda se dolazi u Niš kraj avgusta, početak septembra i tako su funkcionisali filmski festivali. Ovo sada, kako su producenti privatnici, oni pomalo zaboravljaju da su dobili novac od Filmskog centra Srbije i od države Srbije da bi napravili neki film i da ne bi trebalo da uslovljavaju festivale čiji su pokrovitelji Ministarstvo kulture i informisanja ili su festivali od nacionalnog značaja, nacionalnog interesa. To tako ne bi trebalo, ali eto vidite da je i to moguće. Ali je moguće, pa dobro. Mislim, ja mislim da je to njihov... Ne, bilo ko od njih, ne mislim sad konkretno na nekog od producenata, uvijek će se pozvati na to da nigde nije prekršen zakon. Okej, nije prekršen zakon, ali su možda prekršeni neki dobri običaji i odnosi. Jer kažem još jednom, verujte mi, već mesec dana vrlo ozbiljno razgovaramo nekoliko nas iz selekcione komisije sa raznim autorima i producentima, ali jednostavno nismo uspeli. Nismo uspeli da imamo sve što smo hteli. Pa verujem, jer je pre 10 dana smo se čuli, tako da tad si mi rekao, ajde mi smo na ti, si mi rekao za taj problem, tako da verujem da je to mučno bilo, ali dobro, ja nekako čini mi se da je... A pri tome sve filmove poštujemo. Dakle, mi smo zaista želeli da imamo sve filmove, nema tu nikakvo, bilo je nekih interpretacija da se neko igra sa nekim filmom, to apsolutno nije tačno. Želeli smo da imamo sve, ali ne možete, ajde figurativno da kažem, evo ako je ovo čaša od 2 deci, ne možete da sipate litar u tu čašu. Znači, oni jednostavno ne razumeju.
To je to. Mislim da je to njihov... Oni su na gubitku u svakom slučaju. A svi smo na gubitku, ali moram da kažem da su i oni na gubitku, jer bi mnogi od njih učestvovali u konkurenciji za nagrade, imali bi lepu medijsku kampanju i tako dalje. Ako oni misle da je samo festival na gubitku, ne verujem da su upravi. Pa ne, ja kao Nišlika, ako ne poštuju Niš i Niški festival, onda mislim zašto bih i ja njih poštovala. Ovo je moje lično mišljenje. Dakle, ovo sada govorim kao Olivera Marković, a ne kao voditelj emisije Danas. Nagrada Pavle Vujisića ove godine? Da, Ljiljana Blagojević. I mislim, Ljiljana Blagojević je naša velika filmska, televizijska i pozorišna glumica i dobijala je ovde nagrade i na našem festivalu i to je u stvari nagrada koju dodeljuje Udruženje filmskih glumaca Srbije, ali je praksa da se dodeljuje na filmskim susretima, tako da bi trebalo po tradiciji da bude na otvaranju i mi se unapred radujemo novom susretu sa Ljiljom Blagojević, zaista koja je naša velika glumica i koja apsolutno zaslužuje tu nagradu. Ove godine žiri? Pa imamo žiri, dobar je. Znači mogu da kažem da su 2 glumice i 1 glumac u žiriju. Ne možemo da kažemo još uvek. Ne možemo zato što moram da poštujemo odluku umetničkog direktora, ali eto, znači 2 glumice i 1 glumac različitih, da kažemo, starostnih dobi, ali ne, i to je otprilike neka, da kažemo, praksa da tek pred festival i da umetnički direktor to saopštava. Sad, teza je da, ako bi rekli ranije, da bi počela neka lobiranja i tako dalje. Ima i toga? Pa, verovatno. Mada, ja moram da priznam da nisam baš sasvim siguran da neki ljudi već ne znaju. Pa dobro, uvek se čuje, ali nije. Ono što me interesuje, to je otvaranje. Biće i ove godine crvenog tepiha, biće, je li tako, vatrometa? Jeste, pa ove godine bi trebalo crveni tepih da bude nikad duži, da krene od gradske kuće, da ide preko mosta i praktično kroz tvrđe uladu, dakle, Stambol kapiju i tako. Biće to atraktivno, lepo, tako da taj deo će biti tradicionalan, sa dodelom, naravno, ključeva predsjednici žirija. Ovo što je standardno, dakle, vatromet, izlazak svih glumaca na scenu, dodela nagrade, to je, dakle, sve što je standardna procedura. Što je uobičajeno, bit će i ove godine. I da, i bit će, naravno, malo svečaniji, jer će i film Toma biti premijerni, pa će tu, dakle, biti jedna mala svečanost, ali to je to, otprilike, ništa što obično nije na našem festivalu. Prateći program? Prateći program, još uvijek ne mogu da kažem gde će tačno se odvija, pošto smo mi raspisali jednu javnu nabavku, ali imat ćemo 2 programa ove godine. Kino Region, koji je standardni i koji obuhvata dugometražne igrane filmove, dokumentarce i kratke igrane iz Srbije i regiona. I prvi put ove godine program TV Region, koji će obuhvatati epizode televizijskih serija iz Srbije i regiona, tako da ćemo imati malo više glumaca nego obično. Kad kažemo serija, mislimo... Pa uzet ćemo po neku epizodu, dakle, 1 ili 2 epizode. Dobro, ali koje su se snimale u poslednjih godina ili kako? Gledat ćemo da budu možda premijerne. Je nešto što tek treba da bude. Evo, imamo jednu hrvatsku seriju, u pregovorima smo i za BiH, tu je i bit će i neka naša serija, tako da otprilike trebalo bi da bude najmanje 4 do 5 serija sa 1 ili 2 epizode i glumcima iz tih serija, tako da će to biti jako zanimljivo i na zatvaranju će biti glumački par koji je proglašen prošle godine na Fedisu kao glumački par godine. Biće predstavljeni kod nas između dodele nezvaničnih i zvaničnih nagrada. Tako da ove godine mi sarađujemo malo ozbiljnije sa Fedisom, festivalom drama i serija koji se u Beogradu održava na jesen. I to je prvi put ove godine, do sada to nije bilo. Jeste, prvi put i sad pokušavamo tako malo da oživimo, jer vidimo i u Sarajevu i na nekim drugim festivalima da i taj televizijski deo stvaralaštva ima određeni fokus, a nama je to bitno zato što su glumci, pogotovo glumci iz TV serije, jako popularni. Tako da, eto, na taj način pokušavamo malo da oživimo i taj deo. Pa dobro, nekako se prepliču filmovi i serije. Evo, vidimo u poslednje vreme... Pa evo, sad ako ovde vidimo, mnogi od ovih filmova će imati i seriju. Sad, neki su možda snimani ranije, pa
pa onda od tih delova se pravi ovo, neki paralelno rade jedno i drugo, ne ulazim sad u detalje, ali je činjenica da su neki od ovih filmova istovremeno bili televizijske serije ili će tek biti prikazani. Ili će biti, tako je. Tako da taj televizijski deo stvaralaštva ima upliv i ne možemo mi sad da bežimo od toga. Biće tu i nekih finih radionica i mnogo toga, ali da ostavimo to za možda narednu nedelju kad ćemo najaviti detaljnije ovaj deo pratećih programa. Da, znači se i gde će. Ja se nekako nadam da će biti na otvoreno. Meni se dopalo to. Pa gledat ćemo da to bude tako i zbog svih epidemioloških razloga. Imaćemo i dosta izložbi, nekoliko izložbi u Oficirskom domu i u galeriji NKC-a. Mi smo, dakle, rezervisali Oficirski dom, onaj deo baštu i tako dalje za razne vrste programa, tako da ja stvarno očekujem da bude, kao i svake godine, vrlo živo oko tih mesta gde će biti glavni festivalski punktovi, a kažem što se letnje pozornice tiče, čekamo odluku nadležnih organa i da vidimo koliko će tačno biti gledalaca, jer u ovom trenutku samo možemo da nagađamo koliko je. Neko kaže polovina, neko kaže punka, neko kaže ovo. Znači tu sad ja stvarno ne mogu se bavim tim nagađanjem. Kad budemo dobili informaciju, to je to. Znači mi smo dužni kao dakle prvo ustanova koje je pod pokroviteljstvom grada, a drugo kao festival koji je pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja, da poštujemo mere koje budu preduzete, tako da to je to. Dobro. I ono za kraj, samo što me interesuje, kada smo se čuli pre 10, 15, 20 dana, bili ste na festivalu u Somboru, pa Palić, pa još jedan je bio... Pa prvo je bilo otvaranje u Sopotu. Sopot, tako je. Pa festival u Sopotu je trebalo da bude u stvari dupli festival, pošto ja sticam okolnosti znam tu priču jer sam radio Martovski festival kao umetnički direktor i nama je, da kažemo, Gradski sekretarijat za kulturu grada Beograda, da kažem, nadređen i tada je Gradski sekretar za kulturu Ivan Karl dao izjavu da će Martovski festival, onda SoFest, Bemus, Bitef i ne znam, možda još jedan festival, biti dupli za ovu godinu. Martovski je to uradio, znači Beogradski festival dokumentarnog i kratkometražnog filma. Mi smo, dakle, održali 67. i 68. Dupli su zbog toga što nije bilo prošle godine festivala. Što nije bio sa duplom dodelom nagrade i tako dalje. Ja sam očekivao od Sopota da će biti dupli, da će biti 49. i 50. Međutim, oni su samo duplirali program, znači filmove koje nisu prošle godine prikazali i iz ove godine. I jesu oni trajali malo duže, ali samo kao 49. festival. A ostavili su 50. za iduću godinu, za jubile i tako dalje. Dobro, to je sad opet jedna mogućnost čitanja čitave ove stvari. Što se tiče Sombora, Somborski filmski festival... Tamo si bio i selektor, ili tako? Da, tamo sam bio selektor. To je treći festival, Somborski filmski festival, Podunavsko-panonske porodice naroda. I on prošle godine nije održan zbog pandemije koronavirusa. Ja sam bio na prva dva, na drugoj smo sarađivali, radio sam neki pratići program, Espresso u 11, koji liči malo na ove neke programe tačno u podne i tako dalje, što smo ovde radili. Malo smo preneli iskustva iz Niša, to se njima dopalo. I, nažalost, selektor programa u Somboru je preminuo od koronavirusa. To je bio Zoran Živković-Žiža, direktor Hercegovsko-finskog festivala, naš prijatelj, dugogodišnji kolega i tako dalje. I onda su oni mene pozvali da napravim selekciju za glavni takmičarski program i za program mladih autora. Tako da sam ja to uradio i izabrao neke filmove, čak smo uspeli da napravimo jednu zanimljivu stvar, pošto prošle godine nije bila uručena nagrada specijalni Ernest, posvećen Ernestu Bošnjaku, jednom od pionira filma koji iz Sombora. Prošle godine je dobitnik nagrade Slavko Štimac, ali mu nije uručena. A za ovu godinu smo osmislili da bude još jedan dobitnik, odnosno dobitnica, pošto sam izabrao film Koncentriši se baba, koji je prošle godine otvorio Sarajevo film festivala. Mira Banjac igra jednu od glavnih uloga u tom filmu, film Pjera Žalice. Onda smo taj film stavili na otvaranje, pa je gradonačelnik Sombora uručio Miri Banjac specijalnog Ernesta za ovu godinu, a na zatvaranju je predsjednik Skupštine opštine Sombor uručio Slavku Štimcu.
i to je bilo pojavljivanje Stavka Štimca posle ovih problema zdravstvenih koji imao. Mislim da je bilo prvo pojavljivanje u javnosti. Između je naravno bilo dosta zanimljivih stvari. Dobar je bio i žiri, recimo glavni žiri je bio Marija Bergam, Petar Strugar i profesor Fethi Dautović, dakle dobar žiri. Bilo je dosta filmova u ovom takmičarskom programu 8, a u ovom programu kad bi Sombor bio Hollywood koji je posvećen Somborcima ili ljudima koji su rođeni u Somboru, bilo je još, znači, otprilike 10-ak filmova, pored ostalog i kratki igrani film Porajmos i čak i Dara iz Jasenovca bila jer je ona dobrim delom tu snimana i neki glumci i statisti su iz Sombora. Tako da je bio jedan dosta solidan festival, 4 dana je trajao. Koliko je kiša, odnosno vreme dozvoljavalo, napolju je bio u Atriumu. Kad nije mogao da bude napolju, onda je bio u sali pozorišta i u još nekim salama u gradu. Tako da mi se čini da taj festival polako dobija neku svoju fizionomiju i da je Somborcima taj festival potreban, jer je bilo je zaista dosta publike, dođe po 200-300 ljudi, što nije malo za Sombor, a Palić je naravno već etablirani festival. I bilo je pun, čini mi se, puno ljudi bilo ove godine. Kako da ne. Na Paliću, on je već etabliran festival evropskog filma, tamo smo Srđan Savić i ja predstavili filmsko izdavaštvo Niškog kulturnog centra. Predstavili smo knjige Filmovi bez filma Baneta Miltojevića i kinematografiju Štapa i kanapa Bate Petrovića i najnoviji dvobroj 16-17 filmskog časopisa Filaš koji se objavljaju u Niškom kulturnom centru. Vratio se Palić u svoj tradicionalni prostor, dakle na letnju pozornicu koja je na Paliću, u onom njihovom lepom parku. Tako da, eto, ova godina je, čini mi se, ta neka godina kad se pokušava nekakva normalizacija života, kulture i svega, ali smo svesni da je COVID još uvek prisutan. Jeste, pa dobro, ja sam nekako ubeđena da će Tvrđava biti mesto gde ćemo ove godine moći da gledamo filmove. Pa da, mislim da nije upitno, bit će Tvrđava, ali kažem, za mene još uvek velika nepoznanica koji će to biti broj. I na koji način će moći da se uđe? Vidim na ove festivale koji su u Tvrđavi, koji su bili... Oni sad za ove druge festivale, mi smo to napisali tamo u dopisu, ipak festival gde se prikazuju filmovi ima mnogo manji rizik nego muzički festivali, jer tu nema mešanja ljudi. Vi sedite, gledate film. Ćutite, tako je. Da bome, tamo nema nekog pevanja, sviranja. Na otvaranju i na zatvaranju možda nešto bude, ali ovako samo imate konferansu i filmove. Tako da po meni taj režim za filmske susrete bi trebalo da bude blaži nego recimo za Nišvil ili za neke pozorišne predstave. Da, o Exitu već da ne pričam, tu prolazi mnogo više ljudi. Nije moje da o tome pričam, ali ja mogu kao neko ko ipak da upoređujem neke stvari, sigurno da je rizik daleko manji. Ako treba, napravit ćemo i distance, vidimo kako bioskopi recimo rade, imate i ona neka, da kažemo, porodična mesta, dupla, ko dođe pojedinačno, da bome. Znači, može i to kako god bude. Fest je, recimo, imao svako drugo prazno. Palić čini mi se da je bio pun, je li tako? Palić jeste bio pun. Palić jeste bio pun. Oni, čini mi se, kao da nisu nešto mnogo... Vodili računa o tome. Ba, da, računali su da je to na otvorenom, da je tu dovoljna distanca. Oni su veći problem imali sa lošim vremenom. Pošto nas je uhvatila već na otvaranju ogromna oluja, tako da na pola filma je prekinuta projekcija. To, recimo, se u Nišu ne dešava. U Nišu uvek ostanemo da gledamo film do kraja. Jeste, i sa kišobranima i bez kišobrana. Tamo čim krene malo, to isto važi i za Vrnjačku banju i neke druge festivale. Znači, čim krene nevreme, tu je kraj. Pa dobro, kod nas neće biti nevremena, ja sam obična. Nisam gledao prognozu, ali hoću da verujem da će biti sve kako treba. Hvala puno što si danas bio moj gost, pa se vidimo još jednom do... Nema problema, ja sam tu na raspolaganju. Hvala puno. Dejan Dabić, selektor festivala filmskog susreta, bio moj gost danas. Mi idemo na reklame.